Ako glasate za neko od malih stranaka, vaš glas ide direktno Demokratskoj stranci. To se dogodilo sa Socijalističkom partijom Srbije 2008. godine. Male partije ne nude pravu šansu za promene. Ako ne prođu cenzus, vaš glas je uzaludno bačen. A ako prođu, mogu da dođu u iskušenje da se za male pare i zarad svojih interesa prodaju. U politici sam mnogo godina, mnogo toga sam video, ne bi to bilo prvi put. Ako želite stvarnu promenu, imate samo jednu opciju. Ako želite stvarnu promenu, pridružite nam se, glasajte za nas.